Zečicu, pa ja bih volio za poziv. Evo, hoćeš da glumim za poziv, da glumim ako hoćeš. Evo, glumit ćemo mi Nilske konje. Evo, majmo da žurku ću da glumim. Da. Evo, hoćeš to da glumim. Evo, ja za poziv sa mojom krunom ću sad uraditi šta hoćeš, druži. Evo, i Gagi i ja. Nije problem da glumim Zečicu, ću da puzim dolje po polju kao zec, nije to nikakav problem. Evo, boga mi, evo, reci samo ti šta hoćeš da uradim, evo. Da li možda Gagi ima neki predlog? Da li imaš predlog neki da glumimo nešto? Ne morate da glumite, setite se šta smo sve radili. I masne fote, i kvizovi, i sve što je bilo. To meni fali! Pa zašto ne organizuješ? Pa to mi fali zato što mi se ne javljaš! I meni fali, evo pa sad sam se javio. Pa ne fali ti zato što ću da budem... Janjuš, hajde izaberi šta želiš. Pustimo se dogovorimo, eto, pričamo s drvetom, sad imamo... Zašto vas trojica ne biste organizovali nešto tako večeras? Večeras, a? Ne, nego sledeće godine. Rozović, ja znam da si ti mensa, ali brate, pusti sam... Pa evo, možemo da se dogovorimo, eto, da napravimo masne fote, da igramo ili bilo šta, nešto. Drvo što hoćeš da budem sad trenutno. Možemo kviz, eto, da napravimo neki kviz. Možemo da vodimo na radio stanici nešto, da se glupiramo. Da, tebi to puna glava, ne, radio stanice. Druže, radio stanice nećemo. Moramo, sad smo zbunjeni smo drvo što si se uopšte javio. Ajde, smislimo pa da kažem. Ja sam zbunjen. Da, ja nisam ni očekivao da će se javiti. Ono da se u buduće ni ne javljam. Pa ne, super što ste se javio, nego uhvatio ste nas na brzinu, pa ne možete sjećati. Ja vas uhvatio na brzinu. Drvo, da li možemo da dođemo? Sad je 2:25. Da li možemo da dođemo u 15:03? Smislimo mi nešto što bi mogli smisliti. Idimo se u 15:03, tako. Čekaj, koliko je dva... U 15:03 dolazimo sa zadatkom. Smisliš ti nešto, smislimo ni mi nešto. I onda šta bude bolje, jel da li je to okej, reci mi, molim te. Vaš, eto, dogovorimo. Vaš drvo, hvala puno, vidimo se za 15 minuta. Samo mi reci čarobnu reč, molim te. Kralju moj. Hvala drvo. Matore, gdje da igramo večeras masne fotke? Igraću i zeca, i listicu, i ovcu, i konja, i vuka.